Polaganje male mature danas se završava polaganjem testa iz izabranog predmeta. Mi se nalazimo ispred škole Ilija Garašanin, razgovaramo sa Vukom i Nikolom. Vuče, kaže mi ti, koji si test danas polagao? Hemiju. Kako je bilo? Da li je bilo teško? Bilo je lako. A kaže mi, od ovih prethodnih dana, koji test bi izdvojio kao najteži? Matematiku. Zbog čega? Šta je to bilo komplikovano? Pa, ima mnogo da se radi, razmišlja. Koja je tvoja prva želja kada budete popunjavali narednih dana? CNC. Nikola, kaži mi ti, da li je za tebe bilo komplikovano danas? Pa danas nije, ovih dana jeste malo. A šta si ti izabrao? Geografiju. Zbog čega je geografija bila tvoj izbor? Što lako mi je bilo da uradim i lako su pitanja bila. Da li je bio teži srpski ili matematika? Matematika. Zbog čega? Zato što su bili dosta komplikovani zadaci. Jeste li uspeli da uradite? Jesi li zadovoljan kako si uradio ova tri testa? Jesu. A tvoja prva želja? Automehaničar. Aleksandar i Vuk, također maturanti Ilije Garašanina, kažite mi, koji ste test danas polagali? Izborni predmet, hemija. Biologija. Zbog čega biologija bila izbor? Pa mi su svi pričali da je to bilo najlakše, jer imaju pitanja iz života koje znamo i jeste tako. A hemiju malo dece odabralo, zbog čega hemija bila tvoj izbor? Pa kod nas ove godine je 15-20 sigurno izabralo hemiju, ja sam izabrao zato što sam išao na takmičenje i nju najbolje znam. Je li bilo lako onda danas? Danas je bilo najlakše od sva tri testa. Šta je bilo komplikovano kada pričamo o srpskom, šta vam je to zadavalo muke? Čitanje i razumevanje pročitanog. Tebi? Ništa je srpsko nije bilo teško, sve mi je bilo lako. A matematika? I matematika je generalno bila laka, iz oba imam puno bodova. A zadovoljni ste kako ste uradili? Da, veoma. Kako je bio probni, ja sam mislio da će prijemni biti pretežak, ali na kraju lakše bio prijemni nego probni. A ovih danas, šta vas to očekuje? Upis u srednju školu i... Kada je popunjavanje liste želja? U petak ili subota, ja mislim. A koja je vaša prva želja? Gimnazija. IT tehničko. Iva, Sara i Sofija također polagale danas posljednji test ovogodišnje male mature u osnovnoj školi Ilija Garašanin. Ivo, kaži mi ti, koji si test danas polagala? Biologiju, izborni. Kako je bilo danas? Pa onako, bilo je teško. A u prethodnim danima šta te je to zadavalo najviše muke? Matematika. Zbog čega je matematika bila, vidi se, svima komplikovana? Pa, bila je teško ovako generalno, a i promenili smo nastavnika, pa nam je to utjecalo malo na nas. A kaži mi, jesi li zadovoljna kako si uradila ovih dana? Da. Šta će biti tvoj izbor? Gimnazija jezički. Pa Saro, kako je bilo danas i koji si ti test polagala? Ja sam isto biologiju izborni. Pa danas je bilo iskreno malo teško, ali nema veze, uspjela sam da uradim sve. Jeste li se dobro pripremali prethodnih dana? Je li bilo malo treme danas? Jeste, puno treme i mnogo smo učili svi, ali ne znam, očekujem iskreno najbolje. Koliko su vam profesori i nastavnici i ovi koji su dežurali ovih dana bili podrška i možda vas upravo ismirivali i dali vam neki vetar u leđa? Jesu, dovoljno, mnogo, puno su nam, imali smo puno i pripremnih nastava i svega, ali što se tiče toga mislim da su po tome najbolji matematičarka, nastavnici srpskog i biologičar, oni su najviše stvarno od svih. Kaži mi, šta ćeš ti upisati? Isto jezički gimnazij. Kako je bilo danas? Kako ti ocenjuješ test? I šta si polagala? Pa, bilo je lako, ja sam polagala fiziku. I bilo je lako, nije bilo teško uopšte. Najmanje dece je izabralo fiziku i hemiju. Zbog čega je fizika bila tvoj izbor? Očigledno da je ostalima bilo to previše komplikovano. Zato što nju najbolje znam, bolje nego ostale predmete. I plus nastavnica je rekla da je fizika uvek laka na prijemnom i da sam izabrala. A kada uporediš sa probnom malom maturom, da li je bilo teže ili lakše? Lakše je bilo, dosta lakše. A srpski, matematika, da li je bilo nešto komplikovano? Srpski je bilo lak, matematika preteška. Jeste li zadovoljna generalno? Da li već sada imate nešto okvirno koje ste bodove osvojili? Da, ja imam oko 70 nešto, da ne računam fiziku. Prva želja kada budeš popunjavala listu? Gimnazija jezika.